Bog gameri! Nova epizoda Minecraft preživljavanja i u ovoj ćemo raditi nešto što niste očekivali. Danas idemo u mining. Kopat ćemo. Znači, tu sam ja već napravio ulaz u rudnik. To ću vam sad pokazati. Kako sam napravio, napravit ću timelapse, ono, na brzinu će samo ići kako sam ja to radio. Trrrr. Evo ga. Evo, sad ste vidjeli kako sam to gradio. I... zašto sam stavio iznad vode? Jer ne želim kopati prema one strani, jer je tamo ono puno rudnika, a baš nema skoro ništa u njemu. Našli smo 3 rudnika i ništa skoro nije bilo u njima. Našli smo, ajde, tih 13 irona. Zbog kojih sam si mogao i napraviti tu kanticu, hvala Bogu. A sad od još preostalih irona idemo napravimo pickaxe jedan. Može. Još jedan sword za rezervu. I kapicu. Evo ga. Sad nam još fale chestplate i hlače. I nadam se da ćemo to u ovoj epizodi uspjeti napraviti. E sad, sve nepotrebne stvari pospremaj bi bilo najbolje reći. Evo imamo još kruha. E, i ima promjena na kući. To sam malo promijenio između epizoda, tak sam tu stavio i svaki kut sam stavio kut. Pa ako vas se sviđa, napišite u komentare. A sad, tu nema ništa, tu nema ništa, tu ima nekih gluposti. I tu imamo isto nekih gluposti. Pa bacamo ono, ne treba dok idemo u mining, drva uvijek treba malo. Op, uzmi to drveće.
automat, ne, stikovi isto trebaju, to su drva. Ajde, stavimo taj pickaxe, napravimo i par kamenih. Au, ja nemam cobblestone. Znate kaj je onda, gameri? Onda bacimo ovo unutra. Uzmemo si... Evo, ispečemo si malo kokošija hrane. Podijelimo to na... Evo, 4 dijela. I stavimo tu malo, tu malo, tu malo. I tu malo. I sad to čekamo. Neće biti dugo. Možda hoće. Ne znam. Kak će biti, će biti. O, gotovi, ha? Može. Može. I treba ćemo još ugljena, nemamo ugljena uopće više. No, još samo 4 ugljena. To je malo. Premalo. Uf, kak mi ugljen trošimo. Ali kaj da velim? Pa, treba nam lopata dok idemo u mining. Čekaj, niti lopatu nemamo. Imamo, bar lopatu imamo. Imamo 2 kamena pikeksa. To ćemo iskoristiti da dobijemo malo kamena za novi. Jer... mislim iskoristiti kamene pikekse na... čekajte malo. Kamene pikekse mislim iskoristiti na kamen. Možda iron, a iron pikeks ću čuvati za dijamante, zlato, redstone i takve stvari. Možda nađemo koji emerald. Zato i... ne znam, možda nađemo. Who cares? I sad. Kaj sam htio? Aha. To uzeti. Pa van hodi. I to. Ovako onda. Evo ga. Evo ga. Aj, oj. Uf. Nope. Aj, oj. Tak. I ovu. Tak. E. I sad mogu majnuti. I ova dva bloka. Evo ga. E, i sad, zašto sam to napravio? Pa da mogu u rudnik. Evo ga, i sad možemo nastaviti dalje normalno. Znači, ne, malo mi se ne sviđa ovaj ulaz, ali ove tu strane jedino. Ali to ćemo popraviti s nekim drugim blokom i malo drugačijim stvarima. E, sad smo taman napravili da možemo ući. Zaboravio sam da pjesak pada. E, kaj sad treba napraviti? Ja bih rekao da sad treba uzeti zemlju. Tu zemlju treba postavljati tu. I tu. Mislim da je to dosta. Ajde da vidimo sad. Nadam se da će sad biti sve super. Sad uzmi još lopatu. E, čekaj, kopam. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Imamo dovoljno cobblestone za novi. 1 cobblestone mi fali. Evo ga. Mogu napraviti kameni pickaxe. Ok, sad mislim da smo spremni za mining. I možemo
ići. Jer možemo mi u rudniku napraviti novi crafting table i napraviti si još pikeksa jer imamo 64 drva. I mislim da će to za ovu epizodu, a za ovaj mining biti dovoljno. Okej, vidimo se dok nađem nešto fora. Opa, mislim da treba još, a? Zemlje. Dup. Imamo još 9, to je taman super. I tu još stavim, evo može. I sad možemo, nadam se, normalno kopati. I ići u rudnik. Do. Opa, pa torčeve nisam uzeo, joj, pa kaj ne velite. Valjda ne možete, nismo u live-u. Uzmi torčeve, koliko imamo? 45, ako neće biti dosta, novo napravimo bucket, uvijek treba i dok ideš u rudnik. Sjekira! Nam ne treba u rudniku. Ne ju bacati. Stavi ju, radi je u čest. Treba ćemo i napraviti ono da sortiramo čestove, ne možemo to tak. Stavi torč! I idemo, vidimo se dok nađem nešto jako fora super. Noć. Uzmi mač. I dođi do kuće. Juri, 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 juri. Dobre. Možemo dalje. Hop, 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 hop. I tup, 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 tup. E sad, dobro da sam ponio malo koblestona. Jer, gle ovo. Kaj ću sad raditi? Ha! Skoči dolje! Hiš miš! Baš nema niš pametno, ali dobro. Hop, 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 hop. Idemo još jedan blok dolje. I vidim ugljen. Ali u ovom kejvu, osim ugljena, ne vidim ništa drugo. Oh, iron. Ha, idemo iskopati onda taj iron. Napravio sam si platformicu ispod da mogu šetati. Šetati. Oh my god, pa tu je puno irona. Gdje staviti tu torč? Tu ću ja iskopati irona. Puno. Ne! Okej, vidim još irona. Ali prvo je sad na redu penjanje gore, onda idemo po taj iron dolje. U stvari pa mogu ga sad prvo pokupiti pa onda ići gore. Kaj je z meni? Ajde. Please. Bez da se mi zombiji prikradu iza leđa. Mislim, zombiji mi nisu ništa strašni, ali ako mi se prikradu iza leđa, ne vidim ih i onda mi onak... A sad idemo dalje. Op, op, op. Pokupit ću i ovaj ugljen tu. Ako sam već tu. Uf. Mislim da mi je pikeks za čas gotov. O, ima tu još irona. Opa, ovo je super. Ali prije sam rekao, pa tu ne vidim ništa drugo osim ugljena. A sad vidiš i 500 irona, ha? A prije nisi.
Nisi gledao? Okej, dobro. Preko. Upravimo si prijelaz. Evo ga. Možemo i to iskopati. Wow! Koliko ću ja se tu obogatiti. Idemo dalje. I nisam niti jednog zombija vidio. Koje čudo! Evo me tu na ovoj platformici. Idemo dalje, iskopamo ovaj iron još. I pickaxe mi je gotov. Čekaj, durability je F3 plus H. F3 plus H. Advanced tooltips shown. E, da, evo, durability. Sad i durability vidim. I pošto sam blizu za van, napravim rađe vani ovaj još kamenih pikeksa. I onda idem pokupim onaj iron. Aj, dva napravim. Može. Evo me. Wow, ali ovo je stvarno puno irona. 25 irona već imamo. Okej, nastavljamo dolje. Okie dokie. Aj, aj, rupe na sve strane. Sad uzmi taj torč i stavi ga radije tu. I nastavljaj dalje. Znao sam da je tu rupa. Sad to napravimo i tu zazidamo. Makni se. Tu zazidaj. Evo ga. Evo i sad je taj cijeli cave zazidanim. I možemo dalje. Jer ako će mi trebati još ugljena, mogu ja u taj cave. Jer vidim gdje je zazidano. I to je jako super. Zato sam to i napravio tak. Ali, ajde zazidaj sad rupu, jer ne želim imati, jer ne želim da mi se zombi stvaraju dok ja kopam. Tak, može. Idemo, znači ove dvije treba srušiti. No dobro, vidimo se dok opet nađem fora rude ili možda neki rudnik, baš kak rudnik, a ne ravin. Pa, idem kopati. O, iron. Okej. Okay. Ovo niti nisam trebao rezati, pa nisam rezao. Evo ti već. Iron. Iron nam je jako bitan. Sad. I mislim da već imamo za full iron, već previše za full iron, ali irona nikad nije previše. Irona uvijek treba jako puno. Jer kaj, treba će nam i za anvil, valjda još nemamo dovoljno za anvil to. Valjda to tu još nije dovoljno za anvil. Aha, irona treba puno. Gameri, ovaj ravin. Mislim da trebamo ići u taj ravin, inače. Jer sad vidimo njemu izolata i ono, ovo je odličan ravin, a još nisam vidio jedno čudovište u njemu. Pa je još više odličan.
Idemo onda sad tu zakopamo ovu rupu, skrenemo na ovu stranu. Maknemo ovu vodu nekak. A kak? E, valjda ovak. E, vidite, uvijek je dobro ponijeti kanticu sa sobom. A pogotovo još bolje kanticu vode. Evo, i sad uzmemo endersajta. Složimo si putić do dolje. E, priznam, ovo će biti puno ljepša staza od ovoga što je sada, ali to će biti sad je već nešto drugo. Sad se ja gubim u ovom rudniku jer nemam pojma gdje je kaj. O, skeleton. Može, mogu se ja boriti protiv tebe. Ništa mi ne možeš. Hop, nema te. Sad jedi. Ja rekao, kaj me to sad upucalo? Pa nisam vidio nikakvo čudovište. A evo, ima čudovišta. Čekaj, trebalo bi iskopati ovak rupu nekakvu. I ću staviti ovu vodu da mogu uzeti ovu. Evo ga. Ali sad skoči u nju. To! Viš, treba biti brz. I tu voda. Pa koliko vode, čovječe! Čekaj malo. Da mi opet napraviti jednu rupu. Gdje mogu staviti ovu vodu. Da uzmem ovu vodu. Idem skupa s njom dolje. Mislim da smo sad očistili ovo konačno. I mislim da sad možemo normalno kopati u ovom rudniku, jer je ovo jako dobar rudnik, vidim. Evo, imamo još irona. Jedan. Stvarno jedan. Dobro, jedan iron. Ah, evo još irona. Do, i još. Koliko irona je tu? Ok, mislim da će ovo biti to za danas, jer je tu jako puno irona i mislim da će to biti prek dovoljno irona za ono što sam ja danas htio napraviti. Ja sam mislio ono, da gledao sam Bloodmastera i ja si mislim, joj, on stvarno ima sreću u miningu, ja nemam sreće, ja dok idem u mining ništa ne dobim skoro. Ali gle sad, gle koliko već irona imamo, 36! I evo, možemo uzeti zlato, za golden apples je zlato super. Čekaj, našli smo mineshaft! Kakvu sreću imam! What? Ok, ali ta mineshaft mislim da ćemo istraživati u nekoj drugoj epizodi. Sad! Mislim da je vrijeme za uzeti još ovaj iron. I povratak kući. Uzeti još. Ček. Ovo je dosadan si. Evo, uzmemo još ovaj coal, ovaj iron i idemo gore. Kap! I gore sam. Joj, ne, noć je, idemo brzo u krevet! A već zombi dolazi. Ne. Zombi glupi. Ajde bok. Nema vas. Sad me pustite na miru da mogu odspavati. Hvala!
E, gameri, mislim da danas imamo full iron armor. Stavi to peći. Okej, dodamo tu malo, tu malo, tu malo. Evo ga. I sad tu dodamo 13 irona. Tu 13. E, i treba ćemo još staviti i ovo zlato da se ispeče, mislim. Ovo je bila super epizoda. I gameri, ako vam se svidi ovaj video i ako vam se sviđa ova kuća, bacite like. Ali ne s mačem, nego s rukom ili ti ga, evo ga, s mišom. S mišom, bacite like s mišom. Možete širati i komentirati, ali komentirajte radije s tipkovnicom, a ne s mačem. A možete se i pretplatiti na moj YouTube kanal i stisnuti zvonce, ali ne ga zazvoniti. Samo ga stavite da ono zvoni kad dođe notifikacija. I možete me zapratiti na Instagramu, ali ne zapratiti kako ono dođeš sad tu do moje kuće. Nego zapratiš me na mobitelu i na Facebook page-u isto. Nemoj dolaziti ovdje. I vidimo se drugi put, gameri. U drugoj epizodi vam je iznenađenje. Imaću full iron armor. Bok! We're in